kako si, kako se osjećaš i... Osjećam se uzbuđeno, jedno čekam da pokida moje performance, iskreno. Da, kažu da su koplje lome između tebe i Luka Vleka večeras. Kako ti gledaš na to? Ja sam gledao njegov performance, mislim da Srbija zaslužuje tako nešto da vidi. Sad, oko toga se koplje lomi, ja moram ovog puta mišljenje za sebe da zadržim, zato što je skroz drugačije, nije kao kad gledam kući. Tako da. Zeina je pre par sati na Twitteru objavila da zbog toga što pripada romskoj nacionalnosti u godinama dobija uvrede i trpi uvrede i usvrnula se na neke komentare koji su sad došli. Ti si neko ko ponosno stoji i predstavlja i romsku zajednicu i LGBT zajednicu i koliko je važno da jedna osoba bude hrabra poput tebe, a pritom gledao sam i onaj intervju u kojem si rekao da si sam nekada plašiš za svoju bezbednost zbog toga u kakvom društvu živimo. Pa, znaš kako, razumem je zato što postoji neka čudna stvar kod nas gde čak i kad se priča o tim temama priča se kao da smo mi neke egzotične životinje, tako da, eto, nek to bude moj odgovor. Šta ti je? Ne, nije istina. Mislim, baš mi je smešno što kao se to pojavilo, ali i da sam morao da pozemljim novac, pozemljivao sam mnoge stvari, tako da, da. Šta ti je? Pa, kako, mi možemo da mislimo tako, a možemo i da ne mislimo. Da li se tvoj partner nalazi do čeba su backstage? Naravno, on je svuda sa mnom. Šta ti je rekao? Jel ti dao neku sugestiju, neke reči podrške? Naravno da jeste, kao i svako kog odabereš za ljubav tvog života. Tu mi je da mi bude ono razum. Da li si uopšte svestan koliko si nekim svojim potezima i porukama doprineo položaju LGBT zajednice u Srbiji i položaju romske zajednice koji takođe na neki način ugrožene kod nas? Ne, mislim čistog razloga što ja želim da napokon normalizujemo neke stvari i to moramo i mi da uradimo. I ti to radiš? Pa da, ali nekako da normalizujemo do te mere da ovo uopšte ne bude tema. Da, i treba bi samo da te pitam u vezi tvog nastupa. Ti si sam na sceni, beleš fenomenalno nastup i onako dosta drugačiji u odnosu na sve druge stvari, nekako je jednostavan, ali baš dobar i ljudi su te hvalili zbog toga i nekako čak i pored svih ovih tema koje se vrte oko tebe, tvoj nastup i pesma je takođe zapažen. Šta treba da ti kažem? Pa treba da ti kažeš, kako se ti osjećaš tim povodom? Mnogo je bitno za mladog umetnika, za svakog umetnika, pogotovo mladog, taj pivotal moment gde će ljudi da obrate pažnju na rad. Taj osjećaj, možeš to da primeniš na svom poslu, ali...